Dobro veče i pomaže Bog. Da, uvek treba da predložimo prvo praktične rešenja. Na prvo mesto, nadovezao bi se odmah na mog kolegu i prethodnog govornika, imenjaka, treba na svaki način da sprečimo prodaju Telekoma. To je na prvo mesto. To je jedna velika stvar koju možemo da uradimo za sve nas, jer jednom kad nam strana država, najverovatnije Nemačka, uđe, ajde kažemo, u utrobu, bukvalno, u krvotok, biće ih vrlo teško posle izbaciti odatle. Znači, to je jedna stvar koju možemo da uradimo za sebe, da se organizujemo oko toga. To će biti veliki korak u borbi za očuvanje ne samo privatnosti, nego i slobode u ovoj zemlji, a slobode nikad dosta. I zato i govorimo i o ličnim kartama, između ostalog, jer to jeste pitanje slobode. Što je rekao Đakon Radoš Mladenović na jednoj tribini koji su Dveri organizovali ovde na Mašincu pre 3 godine, što sve se više govori o demokratiji, sve manje o slobodi. E, u takvoj smo i situaciji sad, ali dešavaju se i pozitivne stvari u svetu, i to naravno iz baze na prvom mestu. Najnoviji primer, nisam vidio tu vest da je prenesena ovde u bilo kom mediju, kod nas u Srbiji, ne znam da li iko zna, kad je izglasana nova vlada u Velikoj Britaniji, sad ovog proleća, u maju mesecu, prvi akt, prvi zakon koji su predložili parlamentu je bilo ukidanje zakona o ličnoj karti. Jer iko zna za to? Normalno da neće. Da, 100 miliona je uloženo, mislim, to ne sme da propadne. E, u svakom slučaju, znači, to je urađeno u maju mesecu. Do sad je prošlo kroz dve runde glasanja, to je čitanje, kako oni to zovu, u donjem domu, i sada se nalazi u gornjem domu parlamenta, to je u domu lordova. Znači, do kraja godine oni očekuju da će taj zakon koji je donela vlada našeg starog prijatelja i ratnog zločinca Tonija Blaira posle 11. septembra o uvođenju ličnih karti u Veliku Britaniju, da će biti ukinuta do kraja ove godine. To je sada cilj. Znači, u onoj histeriji koja je izazvana posle 11. septembra, tad je u stvari krenula ta lavina uvođenja biometrije svuda tamo gde je to moguće, sve zarad bezbednosti, uvođenja novih generacija identifikacionih dokumenata. Ali evo, Britanija, šta god mi misli o njoj i njenoj politici prema nama, to je posebna priča. Običan britanski čovek nije bio zadovoljan tom činjenicom da mu se uvodi tako nešto kao što je lična karta. To je pokrenuto niz građanskih inicijativa poslednjih nekoliko godina. Borili su se, tadašnje opozicione stranke i liberalne demokrate i konzervativci su bili obećali još pre 3 godine da ako oni dođu na vlast, da će da ukinu taj zakon o ličnoj karti, i oni to upravo sad čine. Zamislite, političari ispunjavaju obećanje. Da li iko može to da zamisli da se desi? U Srbiji ne. Da. Ali čujte, hajde da im kažemo da su to evropski standardi. Šta ćemo onda? Šta ćemo onda? Pa zato kriju tu vest. Jer Velika Britanija ipak jeste član Evropske unije. Kao što kriju i vest, čuli ste sigurno za ovo što je Angela Merkel izjavila pre 2-3 nedelje, da je multikulti društvo doživalo krah, neuspeh. To ste čuli sigurno. Da, ali niste čuli jedan deo, mislim, ja ga nisam vidio u našim medijima, ja sam to video u stranim medijima, kad je rekla vrlo bitnu stvar, da su temeljne vrednosti Nemačke ipak hrišćanske. E, dobro. To je sad rečeno na ovom, to je usvojen sad dokument od strane njene stranke. Ali pre 3 nedelje, kada ona to rekla, ja nisam vidio da je to preneseno, ovde možda i jeste, ali sigurno da na tome nije insistirano. I sad, šta će B92 da radi? Šta će Insider da radi? Evo, napadoše, vrše atentat, praktično karakterni atentat, kako to kažu Amerikanci, na Dveri.
i druge nacionalne organizacije na crkvu, i to su kočničari koji nas sve sprečavaju da živimo bolje i uđemo u Evropsku uniju. A središnja zemlja Evropske unije otvoreno kaže da počiva na hrišćanskim vrednostima. To će oni sakrivati dokle mogu, ali neće moći večno. U svakom slučaju, to je to. Znači, to je evropski standard koji možemo da težimo. Znači, ovo što se sad radi u Velikoj Britaniji, to je vrlo ozbiljna stvar. Znači, znate šta će da se uradi tu? Do sad je izdato 15.000 ličnih karata tamo. To su većinom bile kao pilot program. Oni koji su stali u red za to, uvek imate takvih u svim zemljama, koji jedva čekaju da budu ili u trendu ili porobljeni. Znači, imate takvih svuda. E pa i 15.000 je izdato do sad, to će sve da bude uništeno. Još bolje. Treba da bude uništena centralizowana baza podataka. Znači, i sva oprema koja je držala te podatke ima da bude uništena. Znači, to taj zakon predviđa. Uz to, isto tako, bit će ukinuta akt o sledećoj generaciji biometrijskih pasoša. Znači, sada biometrijski pasoši koji se izdaju u Velikoj Britaniji na čipu imaju samo digitalizovanu fotografiju, ništa više. Sledeće generacije trebalo da imaju otiske prstiju. E, toga neće biti. Znači, to je ukinuto. Sad pogledajte uštede. Samo da ih nađem. Znači, ovako. Za 4 godine će Britanci na ovome, samo na izdavanju ovih biometrijskih ličnih karata uštediti 86 miliona funta. A na pratećem održavanju će u sledećih 10 godina biti ušteđeno 800 miliona funta. A Srbija je bogata država, mi ne moramo da štedimo. Što se tiče uštede na izdavanju sledeće generacije biometrijskih pasoša, ušteda je 134 miliona funti u naredne 4 godine. Znači, šta nam to govori? Ovaj jedan primer, da je moguće ne samo, znači, relativizovati ili ublažiti nešto kao što je zakon o ličnoj karti, nego je moguće ga i ukinuti i da je sasvim legitimno i da je čak i moderno, da je čak nešto što se radi na Olimpu, u Britaniji, u Evropskoj uniji, znači moguće je, kao što je moguće i to da u Nemačkoj je apsolutno nedozvoljeno, znači ukinuta je mogućnost da može da se stavi otisak prsta da se ubaci na čip u bilo kom dokumentu. Znači to ne očekujemo to od sadašnjih vlasti, izvinite, molim vas, jednostavno ne očekujem, ali znamo šta nam je činiti onog trenutka kad Srbija najzad se vrati sebi. A nadamo se da će to biti vrlo brzo, što pre moguće. Stvari idu u tom pravcu, jer što kažu onoga koga Bog hoće da uništi, prvo mu oduzme pamet. A svi vidimo šta se radi ovih dana. Čuo sam da je predsednik države bio u Kraljevu, da je juče ili prekiče, ne znam kad, i držao predavanje Kraljevčino kako sad, u stvari je zemljotres velika prilika, kao što je kriza u svetu, ekonomska kriza, velika prilika bila isto tako koju smo sjajno iskoristili, da sad grade ekološke kuće po evropskim standardima. Da. Znači, vidimo da pameti tu više ističe, tako da izgleda se ono što se kaže drugovi, da li vam je žao, rastanak se primakao. E sad ovako, znači, to nije naravno kraj borbi za privatnost u Velikoj Britaniji, daleko od toga. Te niko još ne govori o ukidanju tih nadzornih kamera, koje u stvari tamo je pošast prava. I moj prethodnik je o tome već je pomenuo alarmantne podatke o brojkama i koliko ljudi se snima svakog dana, i tako dalje, i zašto se one koriste, ali ne koriste oni samo kamere. Sad se koriste bespilotne letilice. I bespilotne letilice sa kamerama. I to vrlo male. Znači, vi ne možete da ih vidite, ali sad se sve više koriste po britanskim gradovima
i znači bukvalno nadzor stanovništva iz vazduha. I vi, osim ako ne pogledate gore i uočite ga baš u tom velikom nebu, tu malu, taj mali helikopter, kao mali helikopter otprilike tako izgleda, bespilotna letelica koja ima nadzornu kameru i snima vas. Znači, to su stvari s kojima oni moraju sad da se suočavaju, to je ono što je ostavila vlada prethodna. Pitanje je da li oni to žele sad ukinu, to je druga priča, o tome nećemo, ali ovaj prvi korak koji su napravili je sjajan. Međutim, ostaje to, te silne zloupotrebe da se saobraćene kamere koriste za nadzor isto tako građana, da se sve više koriste kamere koje mogu da prepoznaju brojeve na tablicama, znači jednostavno usavršava se nadzor na neki drugi način i mimo ličnih karata. Znači, jednostavno tehnologija postaje takva. Još jedna stvar u Britaniji koja se isto dešava, na aerodromu Manchesteru je sad pilot program skenera rožnjača. Znači, to je naravno za bezbednost građana, ali to je vrlo, vrlo alarmantna stvar. Znači, pilot program, znači oni pretpostavljaju da je to nešto što bi trebalo da počne se uvodi i na druga mesta. I onda, čak i ako nemate ličnu kartu, ako oni mogu da vam skeniraju rožnjaču, to opet ulazi u neku bazu podataka mimo ove, a rožnjaca nije samo način identifikacije. Preko oka vi možete da ustanovite zdravstveno stanje nekoga, vrlo lako. Ali dobro, malo crnog, malo belo. Znači, bilo je malo belo, malo crno, opet nešto belo. Recimo, u Americi sad, ne znam ko je u toku, dešava se pravi revolt putnika u aviosaobraćaju. Šta se dešava? Pa, posle svakog terorističkog napada, navodnog, ili pokušaja, stalno su pooštrene mere bezbednosti na aerodromu. Znači, kad je bio onaj navodni ludak što je nosio eksploziv u cipeli, od tad svi moraju da se izuvaju pre nego što uđu u avion. E sad, prošle godine je bio tip koji je imao eksploziv u donjem vešu. Znači, naravno, šta je sledeće? Sledeće je to da su oni, do sad su preko 300 skenera, a do kraja godine bi trebalo bude preko 1000 skenera, poslednje generacije, koje su toliko dobri, takva je rezolucija, ali sve se vidi ispod. Znači, bukvalno sve. Znači, i polni organi. Mislim, moram tako se izrazim, je li tako? Znači, bukvalno vi ste goli pred tim kamerama. I sad, i još uz to su počeli da pretražuju pilote. I sad piloti su prvi koji su počeli da se bune. Još pre 3 nedelje bio jedan pilot, na CNN-u je bio, i rekao je, on je odbio da bude skeniran i da ga pretresaju. Kaže ovako, i vrlo je logična stvar. Pa ja ne moram da nosim ništa, meni je dovoljno kad sam u vazduhu na 10.000 metara da pritisnem jedno dugme i ode avion. Šta mi treba eksploziv za to? Znači, nije poenta u tome, očigledno. Poenta je u nečemu drugom. Da se ljudi osjećaju da su stalno pod nadzorom, da se ljudi osjećaju da su u koncentracionom logoru, da se ljudi osjećaju da su životinje. Eto, to je poenta cele priče. Znači, nažalost, to je tako. Jednom kad je nešto snimljeno, pa neko kome je stalo, će skinuti to memorijski štapić i tako dalje, bilo šta. Znači, ali proizvođače toga i one koji to guraju, to ne zanima. E sad, šta se dešava? Znači, čak i mass mediji u Americi od toga počinje prave aferu, zato što jednostavno suviše mnogo ljudi se buni. I sad više organizacija koje kao okupljaju što razne nevladine organizacije, što udruženja putnika i tako dalje, su najavili da će 24. novembra da bojkotuju avio saobraćaj u što većem broju, da bi ukazali na to da je neprihvatljivo da se koriste ti skeneri poslednje generacije. Znači, u svakom slučaju, to je stvar koja je sad izbila u javnost zbog tolikog protivljenja i nešto će morati da se uradi. Ili će morati popustiti, ili će morati da izmisle neki novi tip teroriste. Ja pretpostavljam da će biti ovo drugo. Jer teško da se oni odrišu takvih stvari jednom kad su krenuli tim putem. Neću odužim, sad nemam mnogo vremena, ali anegdote uvek su vrlo slikovite i dosta stvari umeju da objasne na vrlo kratak način.
Tokom Drugog svetskog rata, i sam ovo pominjao inače pre 3-4 godine na par tribina, ali uvek mi je zanimljivo, jer to je onako baš plastično. Znači, za vreme Drugog svetskog rata nacisti kad su vršili po Skandinaviji, najgore su prošli Jevreji u zemljama koje su bile najažurnije u skupljanju ličnih podataka građana. Zato što su tu tačno su mogli, imali su ih na dlanu. Bilo im je vrlo lako da ih nađu. Ja mislim da Finska je bila najgora u tom pogledu i zbog toga je tamo samo nekih 0,5 samo, po znacima navoda, 0,5% Jevreja stradalo. Mislim da je bila Norveška ta koja je bila najpedantnija i tamo je jedan veliki procent Jevreja stradao. Zašto? Zato što im je bilo lako da ih nađu, zato što su te baze podataka bile vrlo, toliko su bile dobre da ovima uopšte nije bio potreban napor. E pa mi smo, hteli to da priznamo ili ne, mi smo pod velikom spoljnim pritiskom, da ne kažem pod agresijom stalnom. Ako ne oružanom, onda psihološko propagandom i to je do dan danas. I mi te stvari moramo da imamo na umu, znači zbog nas samih. Pomenut ću i to da je još pre 3-4 godine da je Ruska federalna služba bezbednosti apsolutno zabranila izvoz bilo kakvog biološkog materijala iz zemlje. Zašto? Zato što su došli do podataka da se na zapadu razvijaju biološka oružja koje su etnospecifična. Znači, na osnovu genetike, genetskih podataka koje se nalaze u tom biološkom materijalu, oni prave oružje. I onda sam se naježio kad sam čitao, mislim, pre 2 godine, jedan sjajan roman, to je Nikola Malović, srpski pisac iz Herceg Novog, napisao je roman Poslednji Bokelj, bio je u užem izboru za Ninovu nagradu. I tu je bila jedna scena kako kao turisti idu po tim selima u Boki i u Zaleđu i kad vide lepe mlade devojke, priđu im i oduševljeni kako izgledaju i tako dalje, pogotovo kako im je kosa lepa i bogata, traže. Ako mogu, samo dobiju jedan pramen njihove kose za uspomenu. Međutim, kako piše fabula, u stvari mislim da je to istini, to nije on to izmislio, u stvari to je biološki materijal koji se skuplja o našim Srbima u Crnoj Gori. Gde to ide, to možemo samo da pretpostavimo. Znači, to su opasnosti centralizovanih baza podataka, pogotovo u jednoj državi kakva je naša, koja je pod velikim spoljnim, a i unutrašnjim pritiskom. Znači, kao što vidimo, tu su velike opasnosti, ali imamo sad da se oslonimo i na zapadne primere, da je odbrana ne samo moguća, nego da je i legitimna. Prema tome, znamo šta nam je činiti onog trenutka kada budemo vas postavili srpsku državu. Hvala.